Naša gošća, predsjednica Skupštine Srbije, gospođa Ana Brnabić, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam. Evo, danas počinje skupštinsko zasjedanje o budžetu, međutim, opozicija pokušava da nametne neki svoj dnevni red, kao da se razgovara o nepoverenju vladi i da su oni to tako rešili. Ja bih samo počela sa nečim drugim što meni je sada primarni utisak, a to je intervju predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića za BBC Hard Talk. To je najznačajnija emisija na svetu. To je najznačajnija emisija na svetu i to je sigurno najteži intervju koji možete da prođete na svetu. Dakle, pitanja nisu ni malo prijatna, uglavnom nijedno nije lako. Veoma su provokativna, nisu prijateljski nastrojena. Ja molim sve građane naše zemlje i sve vaše gledaoce da pogledaju taj intervju, da, a pre svega u stvari članove stranke koju sama pripadam, Srpske napredne stranke i naše koalicije i drugi borio političare, da pogledaju kako se bori za interese Republike Srbije. Dakle, odgovorio je na sva pitanja iskreno, otvoreno, u lice. Sve bez ikakvih predrasude koje traju decenijama. Bez sakrivanja iza političkih fraza. Jasno, otvoreno obrazložio poziciju Srbije, odgovorio zašto imamo prijatelje i na istoku i na zapadu, zašto sedimo na srpskoj stolici, šta je ono što su naši prioriteti. Dakle, mislim da je u 26 minuta je odbranio poziciju Republike Srbije i pojasnio je svakom na svetu. Dakle, krenula bih od toga, pa onda da nastavim time. Evo, samo tu da se samo, jako je važno i kako je najavljen upravo taj razgovor sa predsjednikom, gde je Steven rekao i Srbiju karakterisao kao najveću i najjaču zemlju na Balkanu i regionalno najmoćniju, što, kako bih rekla, to nije baš komplement koji, bez obzira na ova provokativna pitanja. Pa jeste, i kada dođemo, onda kada se vratimo do ovog pitanja sednice Narodne skupštine koja počinje danas u 10 časova, sednica je prevashodno o predlogu zakona o budžetu za 2025. godinu. Srbija je u prvih 9 meseci ove godine, dakle zaključno sa svim ovim podacima koje imamo do sada, najbrže rastuća ekonomija Evrope. Mi smo u prvih 6 meseci, u prvoj polovini godine, bili druga najbrža rastuća ekonomija. Prva je bila Malta. Gledamo sada, još uvek se čekaju podaci za Maltu. Ali na kraju krajeva, i to je ono što privlači pažnju čitave svetske javnosti, ovo je prvi budžet koji mi branimo kao zemlja sa investicionim rejtingom. To su važne stvari. Opozicija je najavila blokadu rada Skupštine i to je također, ja moram da kažem, jedan vid nasilja nad institucijama, ali također nad svim građanima Republike Srbije. Izvesti obstrukciju parlamenta, ko zna šta, možemo očekivati i u skupštinskoj sali i napad. Ja molim ih kao predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije da ne rade to. Zato što ne blokirate raspravu o budžetu. Zato što se u tom budžetu nalaze sredstva za povećanje penzija, za povećanje plata, za povećanje minimalca. Mi ćemo imati povećanje penzija od 10,9%, dakle praktično 11% od 1. decembra. To je za 5 dana, dolazi 11% povećanje penzija. Ja sam ovde stavila, recimo, kako je to izgledalo 2012. godine. Prosečna penzija u Republici Srbije bila je 204 evra. Prosečna penzija u 2025. godini biće, procenjujemo, 436 evra. Dakle, to su te dramatične razlike, opet i u kvalitetu života, ali mi moramo da se borimo svaki dan za to. To ne pada sa neba, to je na kraju krajeva predodređeno i time kakav je naš ekonomski rast. Taj ekonomski rast dolazi iz kapitalnih investicija. Mi kapitalne investicije opet
vlada je predložila dodatno povećanje budžeta za kapitalne investicije. Ono što je meni posebno važno da kažem i kao neko koji je skoro 7 godina vodio vladu Republike Srbije i sada Miloš Vučević nastavlja taj posao, to je da mi sada opet i u budžetu za 2025. godinu imamo predviđena rekordna izdvajanja za poljoprivredu. Dakle, vi danas imate budžet za poljoprivredu koji iznosi preko 7% ukupnog BDP-a. To je 7,5% BDP-a je za poljoprivredu. Rekordnih 149,5 milijardi dinara. Za izdvajanja za porodicu preko 85 miliona evra za prvo, drugo, treće, četvrto dete. Dodatna izdvajanja za zdravstvo. Ako oni danas zaista nameravaju da blokiraju rad sednice pod jedan, ja im garantujem da to neće uspeti, zato što je naša odgovornost da postoji rasprava u budžetu i da se taj budžet usvoji kako bi nastavili ekonomski rast zemlje, ali najvažnije kako bi nastavili rast plata i penzija. Dakle, ja apelujem da ne vidimo nasilje u Narodnoj skupštini. Na nama je da o ovome debatujemo. Nas su ljudi birali na to časno mesto narodnog poslanika, da debatujemo, da zastupamo njihove stavove, da se borimo za politike, a ne da blokiramo rad. Ne interesuje budžet, ne interesuje plate, penzije. Oni hoće da parlament bude u službi demonstracija posle tragedije u Novom Sadu. Ja se nadam da će biti dovoljno razuma da se to ne radi. Zato što je to puko nasilje. To je nasilje. To je politika nasilja. Evo, napad na sud, na tužilaštvo, a onda kažu što ne radi. Ozbiljna opozicija treba da izađe sa svojim stavima, sa kritikama o budžetu, ako ima amandmane, ali ne amandmane briše se da bi zloupotrebljavali vreme, već amandmane, ja bih to uradio ovako, ne bih uradio onako, to bi dovelo do bržeg rasta plata ili do bržeg rasta penzija. Problem koji mi imamo je što i dan danas u parlamentu opozicija su isti oni ljudi koji su 2012. godine, kada kao tada stranke DOS-a, vodile Srbiju. Zbog čega ili zahvaljujući čijoj politici je preko 500.000 ljudi ostalo bez posla. Srbija ne bila vodeća ekonomija Balkana, već je bila zemlja koja je bila na začelju. Dakle, mi smo se borili sa Albanijom i Severnom Makedonijom ko će imati niže plate i ko će imati niže penzije, a ko će imati veću stopu nezaposlenosti. Kada pogledate i ovde, danas je nama stopa nezaposlenosti 8,2% bilo u drugom kvartalu ove godine, 8,2%, rekordno niska, ali rekordno niska zaposlenost. Mi smo tada u to vreme imali stopu nezaposlenosti od preko 26%, preko 51% za mlade. Dakle, stopa nezaposlenosti mladih. Dakle, naš problem je što nisu se pojavila nova lica u opoziciji. Neki ljudi koji će kandidovati svoje politike. Zato oni pribegavaju nasilju i, nažalost, kada pogledate i one užasne scene sa ulica Novog Sada juče, gde je bilo nešto manje od 1000 ljudi koji su maltretirali ljude. Evo, imamo taj snimak, zamolit ću režiju, možemo da bude, evo, da se samo vidi o čemu se radi. Mi sada kada govorimo o bilo kakvim promenama i sve ono čemu opozicija treba da služi, da koriguje vlast, da čini bolje društvo, mi dobijemo ove slike. I sada počinjemo da sumnjamo suštinski zaista da li sve one priče koje postoje, kažu to su teoretičari zavere, da to rade duboka država, da je to dogovoreno. Dobro, ovo sa krvavim rukama, prvi put je primjeno protiv Putina, gde je Hodorkovski organizao slične demonstracije po evropskim gradovima. Kao što smo i ono žuta patka imali u Brazilu, istu akciju. Očigledno da je to neka šema koja se primenju. Recimo, na ovom snimku vi vidite da su ovi redari, njihovi u žutim prslucima, dakle, da su potpuno pribili ove dve gospođe, dakle, žene koje su samo prolazile, Novosađanke, da ih ovi drugi ne bi dirali, a ovi koji im se unosi u lice i koji im preti je kao novinar. Dakle, on je novinar koji im preti. Na kraju imamo i da su ovu staricu su udarili na kraju. Nečije majke, nečije bake, koje jedno od njih kaže, pa išla sam na pijacu, idem kući da pravim gibanicu. Dakle, to su, znate, nedelja popodne,
Mislim, i ona je besna kad su je maltretirali, ona im je bacila ta jaja u lice. Da li je to Srbija koju oni nama obećavaju? Vi sada ne možete, ok, sada više ne možete da prođete, oni blokiraju ulicu, ne može da funkcioniše saobraćaj. Vi sada ni pešake ne puštate. Dakle, nema, oni su preuzeli, oni misle da njima da preuzmu pravdu u svoje ruke i da komanduju da li će neko negde moći da prođe ili ne automobilom ili pešaka. Ispred Narodne skupštine smo imali u petak isto tako, dakle, izašlo je 20 narodnih poslanika iz Narodne skupštine. Iz Narodne skupštine izađe na ulicu da blokira čitav jedan bulevar i mi imamo vrhunac bizarnosti da narodni poslanici izađu iz Narodne skupštine gde ih je narod stavio da bi maltretirali narod. To je vrhunac bizarnosti. To nigde u svetu nije viđeno. Dakle, zaista, vi da imate u britanskom parlamentu u Westminsteru da narodni poslanik, da member of parliament, MP, izađe, blokira nešto i maltretira narod, građane, pa on bi direktno išao u ludnicu. Dakle, tu uopšte ne postoji, nije tema. Tako da, opet, ja se nadam da mi danas nećemo videti nasilje u Narodnoj skupštini. Viđali smo ga u prošlosti, ne bi me začudilo da ga vidimo. Bilo je napada na predsjednika oko Kosova. Ali nije u redu, nije u redu prema ovoj državi, nije u redu prema bilo kom građanu. Glasao on za opoziciju ili glasao za bilo koju stranku koja čini tu veliku koaliciju vlasti. Na kraju krajeva i Srpsku naprednu stranku koja praktično sama ima 129 narodnih poslanika. Dakle, sama ima većinu. Tako da bih ja još jedno molila i apelovala, za sve postoji vreme i mesto. Mi danas moramo da razgovaramo u budžetu. Zato što plate, penzije, minimalac. Zavisi od vašeg rada. Povećanje minimalca od skoro 14%. Zavisi od tog budžeta koji mi raspravljamo. Ljudi gledaju u nas. Oni očekuju od nas raspravu. I očekuju od nas na kraju da usvojimo ili da ne usvojimo budžet. Rasprava o podršci vlade ili poverenju vlade je rasprava o budžetu. Ne usvojite budžet, pala je vlada. Usvojite budžet, vlada ima poverenje. Zato što je vlada ta koja je predložila budžet kao najvažniji... Sudbina vlade se rešava glasanjem o budžetu. To je to. I ne treba da se razgovara. I u svakoj zemlji sveta. Osim u zemljama gde ne postoji puč. Vojni puč ili bilo kako nasilno svrgavanje vlasti. Da li želite da živimo u takvoj zemlji? Ja ne želim. Ja verujem da vi ne želite. Ja verujem da velika većina građana ne želi da žive u takvoj zemlji. Ali evo... Ovde će se vlast smenjivati na izborima. Pa po prvi put u svim ovim nevjerima i svim događajima koji se koriste za političke poene na jako onako niskim emotivnim i intimnim momentima najveće boli i tuge i kada se to zloupotrebljava, zapravo niko ne pominje izbore. Niko nijednog trenutka nije stavio na to da žele izbore i da kažu ova vlast nije dobra zbog toga, toga i toga. Molim vas građani ili... Mi se zalažemo za vas, građani, želimo na izbore, želimo smenimo tu vlast. To se ne pominje. Jedna od, rekla bih, više frustrirajućih stvari u svemu ovome, kada slušate vi te predstavnike opozicije ili te iz tih mnogobrojnih nevladinih organizacija, pa sada niču kao pečurke posle kiše, zato što očigledno postoji... Postoje značajni fondovi koji su na raspolaganju, pa sad imate i ovi sad što po Novom Sadu ovo organizuju i više ne znate ko su oni. Sviće, stav, borba, dakle... Čak su međusobno suprotstavljeni. Pa, ali radi se o tome da oni svi pričaju kao da su portparoli naroda. U ime naroda. Njih niko nije izabrao. U ime građana. Njih niko nije izabrao. Političke predstavnike opozicije, da, birali su i oni su u značajnoj manjini. Dakle, to nije ni blizu u Narodnoj skupštini i to jasno odražava u stvari volju građana. Ali oni koji su izabrani neće u Narodnoj skupštini. Kada vidite Šolakove medije, tajkunske medije, dakle, oni tamo svi pričaju u ime građana, u ime građana. A u stvari je činjenica da... Ljudi u principu ne žele nasilje. Ne žele nasilje. I ako ste toliko sigurni, to sam ja rekla i u petak na kolegijumu Narodne skupštine, po svim poslaničkim grupama, ukoliko ste toliko sigurni
da pričate u ime građana, da pričate u ime naroda. Jer oni kažu, mi se ne borimo ovde za sebe, mi se borimo za građane. Da. Imate jednostavno najdemokratičniju mogućnost koju je ponudio i Aleksandar Vučić nakon konsultacije sa pravnim službama Narodne skupštine i sa pravnim službama u vladi Republike Srbije, a to je savetodavni referendum. Dakle, izvolite, gospodo, iz opozicije, narodni poslanici, prikupite 70, 80, ako ne možete 80, evo 70 potpisa narodnih poslanika. Narodni poslanici Srpske napredne stranke će vam dodati to što je potrebno do 126. Da se ide na savetodavni referendum. Vi pitate narod, kao skupština, pitate narod, da li ste ljudi, građani, za to da pokrenemo kao Narodna skupština opoziv predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Ako većina od izašlih kaže da, Aleksandar Vučić je već rekao, moja moralna odgovornost je da podnesem ostavku, ja ću je podneti odmah. Dakle, evo vam način, ako mislite zaista da pričate u ime građana, ako mislite da pričate u ime naroda, izvolite 70 potpisa, 80 potpisa. Zašto oni ne žele da to da pristanu? Zato što oni znaju da narod nije uz njih. Oni znaju da oni ne pričaju u ime građana. To su te političke floskule. To je to, ja nisam, u stvari, ne borim se ja tu za sebe, nego se borim za građane. Da su oni savest građana Srbije. Pa u Novom Sadu je juče bilo manje od 1000 ljudi. Čitavo ovo kada je bilo u četvrtak, čitavo, izvinite, u sredu, po Srbiji, ovo što su sve organizovali, učestvovalo oko 4000 ljudi, svuda u Srbiji. Vi bi pomislili da je počeo građanski rat. Ja sam taj dan bila u Maroku. Ja sam sve, zamolila sam i svoje partnere, dakle, ljude kod koje sam otišla u Maroku, da ipak sve sastanke imamo tog jednog dana. Ja sam kasno uveče, nakon radne večere, poletala nazad, zato što ne mogu, jednostavno ne da mi stomak da budem van Srbije kada se takve stvari dešavaju u mojoj zemlji. Dakle, vratila sam se, oko 2 ujutru smo sletili u Srbiju. Na kraju krajeva i to su stvari koje sam ja naučila od predsednika Aleksandra Vučića. To vam je neka odgovornost. Ne možete biti negdje u inostranstvu koliko god to važno bilo. Uradite sve za par sati, uradite sve za jedan dan. Vratite se odmah, želite da budete u Srbiji. Ja, nekako i mi, moje stranačke kolege, ne možete drugačije. To vam je odgovornost prema zemlji. Vi morate da čuvate stabilnost. Dakle, ako oni hoće građanski rat, i to je Aleksandar Vučić fenomenalno juče rekao, oni hoće građanski rat i raduju se tome. Mi ne. Mi hoćemo rad. Mi hoćemo da Srbija radi. Rad ili rat. A za razliku, ali za razliku od njih, mi ne bežimo od bilo kakve odgovornosti. Vi imate po prvi put, dakle, da je nakon ovakve tragedije dva ministra je podnelo ostavke. Podnela je ostavku Jelena Tanasković, koja je samo par meseci vršila dužnosti direktora infrastrukture Železnice Srbije. Ona je žena, pre toga dok se to radilo, bio ministar poljoprivrede. Ili pre toga državni sekretar u Ministarstvu financija. Ne znam kakve žene ona žena ima veze sa tim. Ali dobro, da se ne mešam ja kao što se mešaju one. Ali evo, ja ću vam dati samo dva primjera kako je izgledala njihova odgovornost. 2011. godine gradonačelnik Beograda je bio Dragan Đilas. U obrušavanju zemlje na radnike prilikom sanacije klizišta u Zemunu poginulo je četvoro ljudi. Četvoro ljudi, na pravdi Boga. A znate kako na pravdi Boga? Zato što je tu saobraćajni institut CIP, koji je kontrolisao građanske radove, u poslednjih, u nedelju dana pre te tragedije, u nedelju dana pre te tragedije, nekoliko puta je opomenuo izvođače zbog nepravilnosti u radu. I niko nije reagovao. Dakle, oni su kontrolisali, rekli, ljudi, ovo se ne radi dobro. Neko će stradati. Obrušilo se. Stradalo je, četvoro radnika je poginulo. I znate šta? Niko nije odgovarao. Niko nije odgovarao. I ovi koji su bili optuženi, njih je oslobodio sudija Miodrag Majić. Niko nije odgovarao. Da ne kažem da niko politički nije snosio odgovornost. Tada je gradonačelnik Beograda bio Dragan Đilas. Da li je ponudio ostavku? Nije.
Da li je bilo ko ponudio ostavku od njih? Da li je snosio neku ljudsku, moralnu odgovornost zato što se to desilo u tom gradu? Zato što je saobraćajni institut CIP nekoliko puta opominjao? Ne. A sudija Miodrag Majić ih je sve oslobodio. I šta se desilo? Ništa. Četvoro mrtvih, niko nije odgovarao. E to su oni. 2007. fabrika eksplozije u fabrici, prvi partizan u Užicu. Sedmoro poginulih, šest žena, jedan muškarac. Devetoro dece je ostalo iza njih. Znate šta se desilo? Niko nije odgovara. Niko. Znate ko je kriv za pogibiju sedmoro ljudi? I ranjavanje 14. Barut. Barut je bio kriv. Niko. Dakle, niko, nula ljudi je odgovaralo. A znate šta je još dodatno neverovatno u svemu tome? Samo dve nedelje nakon takve eksplozije u kojoj je poginulo sedmoro ljudi i 14 povređeno, samo dve nedelje je završen remont te fabrike. I kako je to urađeno? Je li tad odgovarao, je li tad podneo ostavku ministar odbrane? Ne, nije. Direktor fabrike je makar ponudio ostavku, ali upravni odbor fabrike odbio tu ostavku. I niko nije odgovarao, niko nije bio kriv. Niko nije kriv za tu tragediju. Niko. Evo Barut. Barut je odgovarao. Dakle, radi se o ljudima koji su tokom svoje vladavine pokazali da ne postoji nikakva odgovornost. Ni ljudska, ni moralna. Često krivična ne postoji. Kao u ovim slučajevima. Da vam kažem za kontrast. Za kontrast je postojalo, ja sam rekla, 13 prijava. Pre nego što se desio požar tragedije u kojoj je poginulo šestoro mladih ljudi. Ne, postojalo je više prijava. Evo sad da vam pokažem, samo da ljudi vide sa kim ćemo mi danas debatovati i ko danas nama drži predavanja o odgovornosti. Za kontrast, gde je bilo šest poginulih, vlasnih lokala dobije 5 godina zatvora. Kazna je onda preinačena na 4 godine nakon izdržavanja 2/3 puštenja na slobodu. E tako je izgledala pravda. Načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a, tada Predrag Marić, potvrdio je da objekat u kom je bila smeštena diskoteka Kontrast nije imao upotrebnu dozvolu sa stanovišta zaštite od požara, niti je imao dozvolu za rad. A kontrolni pregled Kontrasta objavljen je krajem 2011. godine, dakle 2012. godine se ovo desilo, podneta je prekršajna prijava zbog nesprovođenja zakonskih odredaba zaštite od požara. I u trenutku kada se desila tragedija, niti jedan požarni aparat u diskoteci Kontrast nije radio kada je vatra izbila, nije imao upotrebnu dozvolu i nije imao dozvolu za rad. Jer Bojan Pajtić podneo ostavku kao predsednik vojvođanske vlade. A ovo se desilo nepunih 4 godine nakon 8 stradalih u kafiću Lounge, takođe od požara. Da li je podneo ostavku? Nije ni ponudi. Niko. Niko od njih se nije osjećao odgovor. Dakle, to su ljudi koji su ostavili za sobom u različitim tragedijama stotine ljudi. Da vam kažem ovo, 2003. radnik BIA, Bezbednosno informativne agencije u Nišu, ubio 4 kolega i još 3 teško ranio. Ušao u centralu Bezbednosno informativne agencije u Nišu. Pobio te ljude. Ili neko podneo ostavku? Ministar unutrašnjih poslova? Neko. Zamislite BIA koje svaki dan morate da ih kontrolišete da li su psihički zdravi, da li mogu to da obavljaju, da li je... Dakle, niko nikada nije podneo ostavku ili politički odgovarao za tako nešto. Takvi ljudi koji su 500.000 porodica ostavili bez posla. Zaista strašno sve ovo što ste rekli. Politička odgovornost koja se dogodila i kod ministra Momirovića i kod ministra Vesića je bila negde moralna i ljudska. Ali mnogi zaista ne mogu da spoje krivičnu odgovornost ministra Gorana Vesića. Niti on bio izvođač, niti nadzor, niti je bio projektant. Očigledno, mi nismo ni sud, ni tužila ali potpuno zaista ne možemo shvatimo da će pritisak javnosti i njihove želje da se sruši vlada, ja uopšte ne ulazim u to. Kakva je njegova krivica u svemu? Ja ne znam, ali da ja ne ulazim u to, nemam nikakvo pravo. Moje pitanje je
sledeće, a to je kako je tužilaštvo uspjelo za 19 dana da pogleda i prouči svu projektnu tehničku dokumentaciju, da pogleda i prouči sve potpise i sve pečate na toj projektnoj tehničkoj dokumentaciji. Kako je uspjelo da pogleda sve ugovore i međusobne ugovorne obaveze između svih aktera na tom kompleksnom projektu? Kako je uspjelo da naloži veštačenje? Kako je veštačenje uspjelo da se završi? I kako su oni na osnovu tih zaključaka veštaka uspjeli da donesu zaključke za 19 dana? Kada pogledate koliko je to trajalo u jednoj Dženovi, 27 meseci pre prvih privođenja, 27 meseci je trebalo. Kada je bio pao most i poginulo 43 ljudi. Kada je trebalo ne znam koliko meseci u Francuskoj, kada je pao deo novog terminala, tek završenog terminala na međunarodnom aerodromu Charles de Gaulle, njihovom ponosu, četvoro ljudi poginulo, 8 povređeno. Kada se urušila čitava zgrada u Marselju, isto tako nekoliko meseci, u Londonu kada je izgorela čitava zgrada zbog materijala koji su korišćeni, preko 70 ljudi poginulo. Nekoliko meseci, a našem tužilaštvu 19 dana, i to kada? Nakon 2 dana divljanja rulje ispred tužilaštva. Ali ovo sad i govorimo upravo sa ciljem, jer narod koji zaista osjeća strajk, koji želi odgovornost, ne može da poveruje da je jedan ministar odgovoran, a nije on gradio to. Mi hoćemo odgovornost sa onoga koji je to napravio. Svako normalno želi odgovornost, ali želi da odgovara onaj koji je kriv. Tako je, koji će potencijalno ponoviti. I želi da se ustanovi šta se tačno desilo, da bi znali da se nikada više u budućnosti ne ponovi. Apsolutno. A ne, pravda na ulici, pritisak na tužilaštvo, ide upravo u suprotnom sferu. Hvataj koga god hoćeš. I time ćemo da se rešimo. Pokušavaj da završiš, skini teret sa sebe. Ne sme tužilaštvo skida teret sa sebe. Terite na njima, dokažite ljudi, oduprite se pritisima, nađite koji je odgovor, recite nam šta se desilo. A ne da izvinite kolokvijalno, izvinite, ali ne znam kako drugačije da kažem, a ne čuvaj svoje dupe. Zato što to znači da mi nećemo saznati ko je kriv i šta se desilo. Dakle, a onda imate dodatnu sramotni pritisak Advokatske komore Vojvodine, koja izađe i kaže, mi proglašavamo jednodnevni štrajk i svi članovi Advokatske komore Vojvodine, taj dan, ja mislim to sad, 27. novembar, ne smeju da rade, ne smeju da služe svojim klijentima, da uslužaju, ne smeju da rade svoj posao. Advokatska komora Vojvodine koji kaže jednodnevni štrajk zbog pritiska izvršne vlasti na tužilaštvo. Kog pritiska izvršne vlasti, ljudi? Pa da li ste vi slepi? Pa da li vi niste vidjeli da 3 dana opozicija koja je vršila reformu pravosuđa tako da 2009. godine 1000 tužilaca i sudija ostane bez posla. Od toga se 3 ubilo zbog sramote i nepravde. Izvršilo samoubistvo. I to također njima na dušu. Da dodamo i to 3. Dakle, znate šta, izbacili su ih na ulicu samo zato što nisu bili članovi i simpatizeri članova DOS-a. A onda tužioci i sudije birali u opštinskim odborima Demokratske stranke. Ti ljudi 3 dana blokiraju tužilaštvo. Advokatska komora Vojvodine ćuti, nakon 3 dana izađe i kaže mi ćemo da štrajkujemo zato što izvršna vlast blokira. A ovi ne blokiraju, jel? Ovi ne vrše pritisak. Kakav smo mi pritisak vršili? Kakav smo mi pritisak vršili? I konačno da vam kažem, predsjednik Advokatske komore Vojvodine, gospodin Beljanski, je istovremeno i branilac Gorana Ješića. I to nije zloupotreba Advokatske komore Vojvodine. I mi svi treba to da gledamo i treba da ćutimo i treba da se pravimo budale i da se pravimo nevešti kao da ne vidimo šta se sve dešava u našoj zemlji. Evo za kraj, jel očekujete pravdu? Naša borba, da se vratimo opet sada i na onaj intervju Aleksandra Vučića od početka, mi moramo da se borimo za stabilnu Srbiju, za Srbiju u kojoj postoje institucije, koje se nikog ne plaše. Nas očigledno ne plaše. Opozicija se očigledno plaše, stranaca se očigledno plaše. Dakle, koje se nikoga ne plaše, koje rade u interesu ove zemlje.
i bore se za vladavinu prava. Hvala vam najlepše, hvala na gostovanju i želimo danas uspešan dan na raspravi u budžetu, jer to je u interesu apsolutno svakog građanina ove zemlje. Ja želim dostojanstvenu skupštinu. Pristojno i dostojanstveno. Ajde, hajde da vidimo da li je to moguće. Ali na nama je da se svakako borimo svim pravom i političkim pratima. I vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam najlepše.